Ostalo imam, a brašno nestala. Testo mi je na pola, znači pokušavam da ga napravim sve moguće. Vidite, znači ovdje unutra brižeš luk, kravlje meso, sve lepo i staviš vino crveni i staviš paradajsova sos, znači krompirić, može i grašak, sve mešaj unutra da bude sigurno da staviš puno biber. Znači krene ovako. Pravimo južnoafrički specijalitet, to se zove pepper steak pie. Pošto sam rekla da moje brašno je predala na mene usred puta, nisam gledala koliko imam brašno, znači ovo ću da iskoristimo da prelijemo na moje način preko. Mnogo je mokra testo, znači nema šanse. I nešto ću da izmislim. Ovako, znači evo naša tigan i usipat ću unutra ovako. Znači ovaj tigan dok sam pravila ovaj mešovito, znači to je bila sa ovaj testo unutra. Frižider ima malo krompiriće, a ludilo, znači biber samo sipaj, ne pitaj, znači puno biber. I kad kuvaš, samo biber da stavaš ovako. Fenomenalno. Pošto mene brašno je predala na mene, moram da nađem način kako ću ovo da prelijem gore. Nije rupe na neba što mi brašno nestala. Vidi. Sada, ovo ide rerno, pokazat ću vam kad vratimo. Miriše kao Južna Afrika, znači ovako, pepper steak pie mi je zaista dobro izgleda. Znači evo lepotica, znači pošto sam stavila i krompirić unutra, vidiš kako je. Znači to je užitka, uživanci.